Kako se zoveš? Mihajlo. Ste vežbali, ste pripremali za ovo? Pa, jesmo. A zašto si baš prijavio za ovo takmičenje? Pa zato što me zanima saobraćaj. Jesi do sad učestvovao? Jesu. I kako si prolazio? Super je bilo. Iz koje si škole? Sveti Sava. Sveti Sava, bravo. Ajde tebe, lepotice, da čujemo. Kako se zoveš? Viktorija Kostić. Odakle tebi ideja da počneš da učiš ovo i da se takmičiš? Pa ja sam još od četvrtog razreda krenula na ovo takmičenje i stigla sam do republičkog takmičenja i videla sam da mi ovo ide, pa sam nastavila da... Odlično, je lepo, od interesanta. Očekuješ da se plasiraš za republičko ponovo? Pa da, očekujem. Koja si škola? Sveti Sava. Sveti Sava, bravo. A ti? A ja sam Matija Ilić. Odakle si? Iz Pirota. Iz Pirota. I ti Sveti Sava? Ne, ja sam iz 8. septembra. Sva deca obično vole da igraju fudbal. Ti si odlučio da vežbaš ovo. Jel vežbaš stalno ili... Da, vežbam stalno. I kako ti ide? Lepo, dobro. Volim da vozim bicikl. Jesi bio do sad na republičkom nekom? Ne, bio sam na opštinskoj i prošle godine na okrošnju mi falila 3 poena, a ove godine... Jesu testovi bili teški? Pa možda malo. Malo. Šta očekuješ? Pa očekujem da ću da prođem. Da prođeš, bravo. Odlično. A tebe nisam pitao, kako su testovi bili? Pa, bili su teški. Teški, jesi uradio dobro? Jesu. Ajde, bravo.